I pozdrav, danas ću vam pokazati kako dobiti svaki dan po jednu nagradu. Znači, ovaj event traje 30 dana i nalazi se u eventovima. Znači, šta je potrebno da uradite? Potrebno je da skinete ovaj VPN koji ja koristim, bit će link u opisu. I pa da počnemo. Dok ulazi PUBG, mi ćemo da ga aktiviramo. Hotspot Shield. Kliknemo sa strane, odaberemo Indiju. Mada je kod mene već odabrano. Konektujemo se. Ovo već predugo traje, ali skratit ćemo što. Znači uđem sam u PUBG. Uđemo event. Ramazan singing event. Idemo go now. I pokupimo kupon. Ja sam već pokupio, ali da snimim čisto svaki dan će biti 30 dana. Ima dobri skinova i tako svašta nešto. Mada sve je većinom vremenski, ja mislim. Jeste. Ali ovaj MP mi se čini ok. Ova tava. Tako to. Hvala na gledanju. Vidimo se.